A vikend za nama, nažalost, obeležile su iznenadne smrti dva mladića. U subotu je na Kupusijadi u Mrčajevcima na pozornici preminuo 21-godišnji mladić. Juče, posle podne, na Adi Ciganliji, 16-godišnji fudbaler. Mogu li ove dve tragedije se povezati? Da li je reč o iznenadnoj smrti? Da li je mladim ljudima otkazalo srce? Kako izgleda prva pomoć u tim trenucima kada traje borba za život, saznaćemo od doktora Nenada Dikića, kardiologa i profesora sportske medicine na Fakultetu za fizičku kulturu i menadžment u sportu. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, nažalost, tokom vikenda smo za jako kratko vreme izgubili dva mlada čoveka, jednog od 16, drugog od 21 godinu. Da li je reč o iznenadnoj smrti, u smislu da li je srce otkazalo ili je nešto drugo bilo u pitanju? Pa najverovatnije da se radi o iznenadnoj srčanoj smrti. Znači, to je situacija koja je najčešće statistički i tako dalje. Moguće da je bilo i nešto drugo što u principu najčešće nikad ne saznamo, zato što se taj ceo kasniji proces istraživanja, odnosno obdukcija i tako dalje, nikada ne sprovede do kraja. Generalno, mi nemamo nikada podatke nakon tako strašnih nesrećnih događaja šta se zaista dogodilo. Juče su na Adi, dakle, hitna pomoć i zaposleni u Crvenom krstu zaista dali sve od sebe da spasu 16-godišnjeg fudbalera koji je igrao za fudbalski klub Barajevo. Nažalost, to se nije desilo, ali jako je važna preventiva, jako su važni pregledi. Koje sve preglede mladi fudbaleri, generalno sportisti, treba da prođu? Pa ja verujem da su ti mladi fudbaleri pregledani onako kako zakon predviđa, to je dva puta godišnje. Suštinski to je jedan pregled koji mi zovemo sportsko-medicinski pregled, gde se u stvari obraća pažnja na sve one stvari koje bitno utiču na sport, od telesne kompozicije i naravno do sagledavanja EKG-a i tako dalje. Znači, kod tako mladih ljudi se najčešće ne rade druga intenzivnija ispitivanja i u tom smislu, znači, taj neki internistički pregled sa EKG-om je ono što je i predviđeno zakonski. Znači, ja znam za tu ligu i tako dalje, da se oni pregledaju, tako da ne verujem da je tu sad bio neki veliki propust u smislu toga da se sagleda njegovo zdravlje, ali događaj, kao što znate, takve vrste se događaju na najvećim takmičenjima. Imali smo na Evropskom fudbalskom prvenstvu internacionalca, danskog reprezentativca koji igra u Italiji i tako dalje, koji je pao na terenu. I znači, ono drugo što ste vi spomenuli, to je ukazivanje prve pomoći, očigledno ključna stvar u tom trenutku. Šta je važno da znamo u tom smislu ako se nekom nešto slično desi u našem okruženju? Pa znate kako, mi smo sad kao ljudi zaboravili da dajemo prvu pomoć. Nekada je to bilo obavezno. Bilo je obavezno i kad polažemo vozački ispit, bilo je obavezno u raznim drugim situacijama. To sada više nije i ne stavlja se akcenat na tako nešto. Znači, recimo da ja sad padnem ovde u ovom vašem studiju, da li biste vi mene znali da oživite i šta biste preduzeli dok ne dođe hitna pomoć? Znači, suštinski je jako važno da su ljudi svesni situacije, da svakom od nas može da se dogodi takva situacija i da znaju da reaguju. Međutim, u situacijama kada iznad zastane srce, nekad potrebna je i izvesna oprema i taj uređaj koji se najčešće koristi i koji je postao ključni, bez koga se ne može, zove se defibrilator. I on je neophodan da bi se čovek kome srce stane oživeo. Dokaz je i Eriksen, znači na tom terenu. Mi smo, ja iznenadnu srčanu smrt pratim od 1995. godine, 2002. godine sam napisao jednu knjigu. Ja nikada do tog trenutka nisam zabeležio ili video da je neko oživeo na terenu samom i tako dalje. Znači, posledica, razlog za to je u stvari trening koji je prethodno urađen. UEFA kao i druge velike asocijacije posvećuju tome jako puno pažnje. Znači, u principu, pred velike mečeve postoji mnogo lekara koji su involvirani. Jedan veliki broj njih je upravo su specijaliste za reanimaciju i oni sede pored terena da bi reagovali u slučaju takvog iznenadnog događaja. Ali evo, vraćamo se priče o ovim mladim ljudima. Vi ste rekli da fudbaleri, kao što je ovaj 16-godišnji momak, imaju preglede dva puta godišnje i da je to dovoljno. Međutim, šta je onda uzrok? Zašto je došlo do zastanka rada srca? Da li prekomerni trening? Šta može biti razlog?
A ovog puta imamo, nažalost, i situaciju da je umro neko ko nije uopšte bio u trenažnom statusu. To je bio čovjek na toj kupusijadi koji, koliko razumem, bio u nekom ansamblu i svirao. Tako da nije bio pod velikim naporom i nije imao nikakav intenzitet fizičke aktivnosti koji bi uticao navodno na taj događaj. Znači, iznenadna smrt može da nastane zbog mnogo razloga. Najčešće je poremećaj ritma taj koji uvede srce u zastoj. Znači, a šta je posljedica poremećaja ritma? To može da bude mnogo različitih bolesti, uključujući i miokarditis koji je sada češći zbog ovih virusnih stanja koji su oko nas. Da, da li je moguće da su možda oba mladića koje su preminula imala COVID-19, da to nisu znala? Teoretski je moguće. Mi smo sada skoro objavili rad, znači u našem timu zajedno sa profesorkom Julijom Deković, i prikazali smo jedan slučaj. Ja bih vas podsjetio i da je ono kako smo ga zvali dobri džin iz Nigerije, Michael Ojo, umro na treningu neposredno pošto je završio sa preležao COVID-19. Suprotno savjetu lekara počeo je intenzivni trening. Tako da u tom smislu situacija da su oni potencijalno imali COVID je moguća, ali to je opet pitanje na koje neko može da da odgovor samo ukoliko ih obdukuje, odnosno uradi određene analize koje bi ukazali na to da se to dogodilo. Znači, ovdje se govori o tome da je hitna pomoć došla, hitna pomoć jeste došla, ali onoliko koliko sam ja shvatio i proverio sa kolegama, oni su nažalost stigli za 15 minuta. Znači, prekasno. Pa oni ne mogu da dođu brže, oni jedino da lete, ali znači suštinski, znači ovdje se postavlja pitanje o logistici, kao što sam rekao na svim tim velikim takmičenjima. Evo ja recimo kada radim na FIBI kao supervising doktor, ja imam obavezu da provjerim da li je hitna pomoć na samom terenu, da li ima defibrilatora, da li ima doktora koji zna da koristi, koliko se nalazimo od bolnice u minutama i tako dalje, da bi bili sigurni da ukoliko se nešto dogodi da zaista možemo da reagujemo. Znači mislim da ta cela logistika mora da bude bolja, jer u tom trenutku u Nadi je bilo ne na jednom terenu, nego na desetini terena različitih aktivnosti fizičkih i tako dalje. I onda sad postavlja pitanje da li tu zaista mora da bude dežurna ekipa koja može da priskoči. Vi imate na zapadu, pored lekara hitne pomoći, imate veliki broj paramediksa. Znači, to su ljudi koji isto znaju to što znaju i lekari da urade, samo su, znači, nisu lekari, ali su obučeni da pruže prvu pomoć, da iskoriste defibrilator i da brzo transportuju bolesnika do, kako se zove, medicinskog centra. Mi taj sistem nismo razvili zato što smo imali taj tradicionalni sistem, znači, vezan za centar, za hitnu pomoć i tako dalje. S druge strane, na našim takmičenjima, nažalost, nema nikada dovoljno doktora, zato što uvek verovatno fali para i tako dalje, i onda ti doktori koji tu i sede nisu opremljeni da mogu da pruže prvu pomoć. Ja koliko znam, na primjeru, od svih timova prve lige u futbolu, samo dva tima imaju defibrilatore. Znači, ja mogu da vam kažem da kad sam bio u poseti Manchester Unitedu, ja mislim da ih ima 67 na celom stadionu. Znači, i da je obučeno kompletno osoblje, uključujući čistače i tako dalje, zato što je jednostavno situacija kada treba nekom da se pomogne takva da onaj ko je prvi i blizu toga, on treba prvi da priskoči u pomoć. Osim brze reakcije, adekvatne opreme koje ste sada pomenuli da treba da bude na raspolaganju, šta je još važno da znamo kada je reč o prevenciji? Ne samo da se ovakve situacije ne dešavaju mladim sportistima, već generalno i drugim ljudima. Čovek koji je preminuo u Mrčevcima od 21 godinu. Pa ono što ja učim studenti, o čemu pričamo stalno, ljudi ne poštuju, to su faktori rizika. Znači, veliki broj faktora rizika je, mi smo svi izloženi tome, znači to je počeo od pušenja alkohola do prekomerne težine, povišenih masti i tako dalje, koji definitivno utiču na stanje. U ovom slučaju sada, znači, možemo da govorimo o pandemiji kao značajnom faktoru rizika, koji opet u našem društvu nije tretirano ili sagledano onako kako treba, tako da je ta veliki stepen infekcije je verovatno uticao da neko ima neprepoznat klinički oblik, da neko može da ima, pogotovo kod mladih ljudi, oblik koji je asimptomatski, a da ostavi trag na srcu. Znači, i to je isto zabeleženo. U suštini, ako govorimo već o problemima, možda vakcinacija donosi 2 do 3 slučaje na 100.000 miokarditisa, ali verujem da
i znam i piše u radovima, znači da je to, možemo da pomnožimo sa 10, 20 ili 30, u zavisnosti od rada koji gledamo, da vidimo koliko je znači, miokarditis prisutan kod onih koji su preležali COVID. Tako da o svemu tome ljudi moraju da vode računa, sportisti moraju da se pregledaju, oni moraju da imaju svest o tome da moraju da se pregledaju, a ono što mi pokušamo da naučimo ljude je to da pruže prvu pomoć. Jer, znači, nije klupa ta koja na sportskoj klupi, samo doktor taj koji treba da zna da pruži pomoć. Ja sam u kurikulum nastave na Singidunumu kao poslednju lekciju uveo iznenadnu srčanu smrt i kardiopulmonu reanimaciju. Znači, i postoji lutka u našem roniročkom klubu. Mi smo kupili lutku na kojoj vežbamo i tako dalje. Znači, laici, ljudi koji nisu profesionalci, moraju da znaju da pruže prvu pomoć, zato što je to pitanje pomoći onima koji vam najčešće u životu jako puno znače, jer se uvijek nalazite u blizini nekoga ko vam znači, mislim. Doktore, hvala vam na ovim savjetima i na gostovanju u jutarnjem programu. Sa nama ovoga jutra bio je doktor Nenad Dikić, kardiolog i profesor sportske medicine na Fakultetu za fizičku kulturu i menadžment u sportu.